Počinje emisija Hoću da znam, moje ime je Milan Stojanović. Šta nam radi opozicija, zašto ih ima, koliko ih ima ili bolje reći nema ih dovoljno i zašto je to tako, šta rade, čime se bave. Probat ćemo o svim ovim pitanjima da porazgovaramo sa gospodinom Boškom Obradovićem iz Pokreta Dveri. Dobar dan. Dobar dan i hvala na pozivu. Dobrodošli u Hoću da znam. Zašto je opozicija takva kakva je i zašto barem mi ovde u Nišu nemamo priliku da često vidimo niti neke njihove aktivnosti, niti ih često vidimo u medijima? Pa pre svega hvala vama na pozivu i mogućnosti da se čuje glas istinske opozicije, rekao bih, jer je inače ključno definisati šta je opozicija i postoji li opozicija uopšte u Srbiji. Prvo je to pitanje, postoji li Mislim opozicija da koja u Skupštini radi svoj Srbije posao? ne postoji opozicija. Dakle, oni koji se danas vode kao opozicija u Skupštini Srbije, oni dele potpuno isti sistem vrednosti, iste političke stavove kao i vlast. Po pitanju Evropske unije, po pitanju Kosova i Metohije, po raznim ekonomskim pitanjima. Ja ne vidim razliku između vlasti i opozicije u Skupštini Srbije. Dobro, oni kažu da su oni konstruktivna opozicija, pa gde se slažu, podržavaju vlast, gde ne, oni kao rade nešto drugo. Dobro, to je izgovor za to da oni zapravo nema nikakve razlike između njih i vlasti. Oni su i jedni i drugi evrofanatici, poklonici tog puta u Europsku uniju po svaku nacionalnu cenu i u tom smislu za mene nema razlike između njih. Prava opozicija trenutno je, nažalost, van Skupštine Srbije i nalazi se među patriotskim političkim organizacijama, kao što su Demokratska stranka Srbije, Srpska radikalna stranka i naravno Pokret Dveri, za koji lično smatram i da je predvodnik tog talasa nove srpske opozicije i tog ujedinjavanja i ukrupnjavanja patriotske opozicije koja bi tek tako ukrupnjena mogla da predstavlja zapravo jednu jaku opoziciju ovoj vlasti. Nama treba grozničava opozicija i mislim da sa ovim početkom saradnje Demokratske stranke Srbije i Pokreta Dveri mi dobijamo zapravo jednu jaču i ozbiljniju opoziciju i dobijamo alternativu ovoj vlasti koja definitivno ne valja. A kako planirate da neke akcije prosto sprovedete ukoliko vas nema? Mi u Nišu zaista, opet kažem u Nišu, ne znam kako je u drugim gradovima, nemamo priliku da vas vidimo ni na ulici, ni u medijima. Pa mislim da zapravo tu treba da konstatujemo ključnu stvar. Srbija nije imala veću medijsku blokadu u novijoj istoriji Srbije. Da li nemate nikakve aktivnosti? Ranije znamo iz onog perioda... Nije baš tako. Bilo vas i na ulici, delili ste makar propagandni materijal, pričali s građanima. Da vam navedem konkretan primjer. Juče smo imali konferenciju za medije gde smo predstavili porodičnu politiku Dveri, gde smo istakli da je jedino rešenje za Srbiju uvođenje ministarstva za porodicu i niz drugih konkretnih mera podrške porodici, rađanju, prezaduženim porodicama. Predložili smo kompletan zakon o zaštiti prezaduženih porodica kojih je sve više, kojima bi se omogućio nov finansijski početak, neki dugovi otpisali, neki reprogramirali dok ljudi dođu ponovo do posla i tako dalje, tako dalje. To niko u Srbiji ne može da čuje, da Dveri zapravo jedine imaju rešenje konkretno za zaštitu prezaduženih porodica. Isto to smo radili na lokalnom nivou. Naša povereništva u svim opštinama i gradovima Srbije predložile su porodične deklaracije na nivou gradova i opštine koje bi uvele kancelarije za porodicu, koje bi osnovale fondove za lečenje teško bolesne dece, koje bi pomogle konkretno staračkim domaćinstvima, porodicama sa više dece, trudnicama, porodiljama, mladim bračnim parovima, svim onim socijalno ugroženim kategorijama stanovništva. Jednostavno tome ne može da se čuje na našim medijima. Evo, ovom prilikom imamo mogućnost da čujemo. Taj plan, pričao sam i sa vašim poverenikom u Nišu pre možda 2 meseca, taj plan jeste, onako zvuči dobro, ali prosto koliko ga je teško sprovesti, da imate mogućnost da ste na vlasti, da li biste ostali dosledni toj ideji i šta mislite koliko bi bilo novca prosto potrebno da se sve to realizuje? To je potpuno drugačije od ovoga što sad imamo. Mi smo pre svega 15 godina dosledni ideji Pokreta Dveri i ostaćemo dosledni. Druga stvar, razume se da određena socijalna davanja i podrška natalitetu u Srbiji nisu moguća bez ozbiljnog budžeta. Kako napuniti budžet iz Srbije i lokalnih samouprava? Mislim da su jedina rešenja u donošenju zakona o ispitivanju porekla imovine svih političara i tajkuna od 89. do danas, gde bi se oduzela imovina svim onima koji su nezakonito stekli. Dodatno oporezivanje svih stranih banaka i stranih kompanija u Srbiji koje stvaruju ekstra profit i iznose ga u inostranstvo. Naravno, u sve to poziv srpskoj dijaspori da se ozbiljno vrati i ozbiljno investira u Srbiju, jer je dijaspora, kao što znamo, i najveći investitor inače u Srbiji, jer milijarde dolaze iz srpske dijaspore, a ne od stranih investicija koje su jedna velika laž. I u tom smislu napraviti domaću razvojnu banku, napraviti jedan fond za održivi razvoj i napraviti posebne fondove koji bi bili isključivo za podršku natalitetu pri lokalnim samoupravama. Je li imate razrađen program do detalja najsitnije? Pa mi smo upravo juče izašli sa do detalja razrađenim programom i mi mislimo da je rešenje zapravo Ministarstvo za porodicu koje bi u sebi sadržavalo sve segmente ove borbe protiv bele kuge u srpskom narodu i uopšte podrške porodici. Dakle, mislim da po prvi put neko daje konkretno rešenje da stavlja porodicu na prvo mesto
mesto. Mi smo inače najprepoznatljiviji kao Dveri po porodičnoj politici, kao porodični politički pokret i u tom smislu mislim da po prvi put Srbija ima konkretna rešenja u oblasti porodične politike i zato verujem, ako građani Srbije budu imali prilike da čuju ovo što Dveri predlažu, da će i tekako ovo podržati jer je ovo neka politika budućnosti. Dobro, osim što se zalažete za to, ono što se često u javnosti komentariše jeste to da se Dveri najviše pojavljuju kada se organizuje u Srbiji Parada ponosa. Pa moram da vas pitam šta rade Dveri, osim što razmišljaju o porodici kada nije Parada ponosa? Pa ja mislim prvo da ne treba podcenjivati ideju nametanja ideologije homoseksualizma maloletnim licima u Srbiji. To je očito još jedan uvoz sa zapada koji mora da menja sistem vrednosti ovde u Srbiji, protiv čega se mi naravno bunimo. Ali to i tekako jedna etiketa i zloupotreba da se Dveri bave samo tom temom. Dveri se bave mnogim drugim temama, ali ih nema u javnosti. Uvoz sa zapada, mislite da nam dovode homoseksualce sa zapada? Ne, dovode nam sistem vrednosti koji je suprotan našem tradicionalnom sistemu vrednosti i našoj veri. Dakle, nameću nam i gej parade, odnosno peder balove, kao još jednu obavezu koju moramo da ispunimo na putu u Evropsku uniju. Moramo se odreknemo Kosova i Metohije, moramo smo da sve svoje generale... Dobro, šta vi radite kad nije gej parada? Znate šta, za mene malo to i uvreda, moram da vam priznam, jer vi možete svaki dan... To je stereotip iz javnosti. Znam ja, ne kažem ja da me vi vređate, ja kažem da je takva vrsta etikete uvreda za pokret Dveri. Svako može da ode na www.dverisrpske.com, svako može da ode na radio Snaga naroda, snaganaroda.rs, jedini opozicijni radio u Srbiji. Dobro, ko je kriv za takvu etiketu? Okej, možemo da vas nađemo na internetu, to stoji. Ne, ali da vidite šta drugo radimo, da vidite konkretne predloge kojima se Dveri bavi, da vidite naš ekonomski program, da vidite naš socijalni program, da vidite naš porodični program, da vidite naš stav po brojnim ključnim drugim nacionalnim pitanjima, koje ne možete da vidite zato što su Dveri izbačene iz velikih medija. Pa i iz brojnih lokalnih medija. Evo sada, vi imate jedan vrlo konkretan problem. Kreće privatizacija svih preostalih javnih preduzeća. Šta posle? Kad vi budete ugašeni ili kad budete u stečaju ili kad vas bude kupio neki tajkun ili neki političar, kada ćemo Dveri tada moći da gostuju? Sada možemo, jer naravno... Moći kad plate, verovatno. Pa zato nas nema. Mi ne možemo da platimo i mi ne možemo se takmičimo finansijski. Da li imate kapacitete, recimo u ovom trenutku u Nišu, da participirate u vlasti onako u nekom jačem procentu? Ono što je sigurno da Dveri u ovom trenutku imaju prave i zrele i zdrave i pre svega porodične ideje za celu Srbiju i za grad Niš, da imaju određeni broj ljudi koji mogu da nose te ideje i za nas je ključan ulazak u gradsku skupštinu da bi uopšte naše ideje mogle da se čuju. A onda u nekom nastupajućem periodu možemo preuzeti i ona ideja odgovornosti u vlasti zašto smo stručni i sposobni. Mi ne mislimo da smo za sve stručni i sposobni. Ono zašto smo stručni i sposobni, mi smo spremni da preuzmemo taj deo odgovornosti. Pre svega, to je recimo kancelarija za porodicu, kancelarija za investitore iz rasejanja, znači kancelarija za srpsku dijasporu, to je odnos prema poljoprivredi gde smo i tekako zainteresovani i to je ova kulturno-prosvetna identitetska politika. Dakle, jezik, pismo, ćirilica, kultura, istorija, običaj srpskog naroda. Složit ćete se sa mnom da, dobro, vi niste imali priliku da budete u vlasti, ali složit ćete se sa mnom da je mnogo lakše govoriti o svim ovim stvarima, predlagati rešenja kada ste u poziciji opozicije. Mnogi su menjali kada dođu na vlast i ideologiju i načine na koji su je predstavljali. Na koji način biste vi ubedili prosto građani da vama veruju, daju veću podršku? Pa vrlo jednostavno. Građani imaju 15 godina priliku da čuju šta Dveri misle, šta Dveri govore i šta Dveri rade. I mogu tačno da uporede da li tu ima nekih neprincipijalnosti i nedoslednosti. Da li su Dveri ostale dosledne svemu onome što su ikada rekle i obećavale. Drugo, i što ja uvek pozivam, mogu da provere naše lične živote. Evo, ja sam konkretno iz Čačka. Svako iz Niša, iz čitave jugoistočne Srbije može da okrene svog nekog poznanika u Čačku i da se raspita ko je taj Boško Obradović, kako mu žive roditelji, baba i deda, kako mu žive deca, kako on živi, kako se ponaša i da tek na osnovu toga veruju. Ja mislim da je naš najveći problem, mi nikada do sada svoje političare nismo proveravali. Nama vladaju ljudi za koje ne znamo ništa o njima, ne znamo ko su im roditelji, ne znamo ko su im babe i dede, ne znamo odakle su uopšte ljudi došli. Dolazili su nam iz inostranstva neki eksperti o kojima ne znamo ništa. Kako komentarišete činjenicu da ne dobijate prosto neku veću podršku da biste ušli u vlast? Prosto kako ubediti građane? Evo kako, vrlo jednostavno. Srbijom vladaju stranački monopoli. Znači, političke stranke koje su ovde 25 godina na sceni su jednostavno zarobile politički život. Da, ali meni niko ne može da zabrani da glasam za Dveri. Ne može da vam zabrani, ali vi ne možete da čujete šta Dveri vama predlažu. Dakle, oni imaju sve financije, oni imaju sve medije, oni imaju tajkunske podrške, oni imaju podršku Zapada. Dakle, oni jednostavno zatvaraju sistem za bilo koga ko drugačije misli. Evo da vam navedem jedan vrlo konkretan primjer. Bila je Srpska napredna stranka u opoziciji, sad je na vlasti. Kako su ljudi čuli za njih? Kako?
Pa zato što je Srpska napredna stranka jedan proizvod Zapada. To je jedan genetski modifikovan politički organizam koji je nastao u stranim zapadnim ambasadama, koji je dobio pare medije. To možemo reći za sve stranke koje dođu na vlast. Možemo. Za sve stranke koje su umeđu vremenu dolazile. Vi to kažete, tako? Da. Znači, nijedna nije došla bez podrške stranih zapadnih ambasada. Dakle, bez stranaca, bez Brisela. Zašto oni idu u put u EU po svaku nacionalnu cenu? Pa zato što bez Brisela ne bi imali dozvolu da budu na vlasti. Šta biste vi kad je u pitanju spoljna politika? Pazite, Tomislav Nikolić je na vlasti zato što mu je Brisel čestitao pobedu na izborima 3 sata pre nego što su izbori završeni i birališta zatvorena. Dakle, to vam je dokaz kako funkcioniše to. Dobro, šta biste vi radili? Samo mi je ostao na jedan važan primjer da vam navedem medijski mrak u Srbiji. Vi imate trojicu najznačajnijih političara u Srbiji danas. Tomislav Nikolić, Aleksandar Vučić i Ivica Dačić. Da li u posljednje 3 godine bila jedna televizijska emisija na bilo koje televiziji, a posebno velikim beogradskim televizijama, u kojima je neko od njih učestvovao, a da je s druge strane učestvovao neko ko drugačije misli od njih trojice? Dobro, ali sad ste vi ovdje, njih nema, pa bih ja vas da pitam... To je problem. Njih nema u duel emisijama nigde u posljednje 3 godine. I ne smiju da izađu ni na jedan direktan televizijski duel sa predstavnikom Dveri. Šta biste vi radili kad je u pitanju spoljna politika? To me interesuje da i to kažemo. Mi smo tu vrlo precizni. Dakle, mi smatramo da je ovaj put koji traje u EU 14 godina, a još 5 godina nećemo ući u EU, to je 19 godina, poguban i štetan po srpske interese. Da taj put treba jednostavno konačno prekinuti. Kome treba da se okrenemo? Mi treba da se okrenemo strateškoj saradnji sa Ruskom federacijom, koja podrazumeva ekonomsku, poljoprivrednu, političku i vojno-bezbednosnu saradnju. Dobro, čini mi se smo mi prilično okrenuti. Ne, mi apsolutno nismo okrenuti Rusiji, mi smo taoci Brisela, mi smo poklonici i eurofanatici. Mi jedino dobro što je ova vlada uradila jeste što nije uvela sankcije Rusiji. Sve ostalo. Rusofilija neka u zadnje vreme... To je samo rusofilija na rečima. Na delima ova vlast nije učinila ni jedan korak strateške saradnje sa Rusijom. Putin je bio u Beogradu, to je valjda. Putin je bio u Beogradu, ali u Beogradu nije potpisan ni jedan ključan dogovor sa Rusijom. Evo vam, Rusko-srpski humanitarni centar u Nišu. Nije rešen njegov status. Nismo ušli na rusko tržište sa našim pojačanim izvozom zato što nam to brani Brisel. Mi nismo počeli da izgrađujemo Južni tok i pre nego što je on, nažalost, u ovom trenutku zakočen. Nismo realizovali brojne druge mogućnosti u vojnoj saradnji, u raznoj vrsti ekonomske saradnje. Mi jednostavno ne smemo da sarađujemo sa Rusijom zato što nam Brisel to brani. I mi moramo da shvatimo, mi moramo da se opredelimo. Na strani Evropske unije su oni koji su nas bombardovali, koji su nam otimaju Kosovo i Metohiju, koji nas ekonomski izrabljuju i ucenjuju. Na drugoj strani sveta su države poput Rusije i drugih brojnih država koje nas nikada nisu bombardovale, koje brane Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije, koje nam nude ekonomsku saradnju i mi idemo putem u Evropsku uniju koja je za nas poguban. Uostalom, ja nisam samo pristalica strateške saradnje sa Rusijom. Ja sam, odnosno Dveri su pristalica strateške saradnje i sa drugim evropskim zemljama koje već uveliko sarađuju sa Rusijom. Pazite, jedna Nemačka, Austrija, Italija uveliko sarađuju sa Rusijom. A šta kažete onima koji kažu da jeste baš nas Rusija da čekaju? Pa ja mislim da su Rusiji u više navrata pokazali jednom zaista prijateljski odnos prema Srbiji. Prvo, nisu nas ikada bombardovali, za razliku od naših prijatelja sa zapada, po znacima navoda. Drugo, brane Kosovo i Metohiju. Treće, bili su spremni da investiraju. Jeste čuli Putina u Beogradu? On je rekao, ako ste spremni da izvozite na rusko tržište, mi smo spremni da uložimo 10 milijardi evra u stvaranje zajedničkih kompanija koje bi pojačali izvoz na rusko tržište. Imaš 2 minuta. Šta je uradio naš premijer? On je lobirao kod Putina za Fiat, za stranu kompaniju, a nije lobirao za domaće kompanije, za naše poljoprivredno-industrijske kombinate, za našu industriju poljoprivredne mehanizacije, za naše firme i za pojačan izvoz. Imaš 2 minuta. Koja je budućnost opozicije u Srbiji? Neka vaša predviđenja i da li ste planirali neke konkretne akcije u kojima ćete prosto građane ubeđivati? Budućnost opozicije u Srbiji je patriotska opozicija. Dakle, nema... To je ova vanparlamentarna. Zapad će stvarati svoju opoziciju oko Pajtića, koja će biti rezervni igrač za Vučićevu vladu. Mi smatramo da prava opozicija može biti samo ova vanparlamentarna patriotska opozicija. Mi smo već napravili sporazum o saradnji... Zašto bismo mi u ovom trenutku bili toliko bitni Zapadu da oni nama prosto kreiraju te... Pa uvek smo bili bitni. Mi živimo na jednom ključnom geostrateškom mestu koje se zove Balkan. Mi smo najveći narod i država Balkana. Mi smo izuzetno bitni za svetsku istoriju i za Evropu. Nebeski narod isto? Ne, mi jesmo narod koji je okrenut ka večnosti, koji gleda ka nekim duhovnim i moralnim vrednostima koje prevazilaze naše ovozemaljske živote. To nas uči naša crkva. Mi smo ozbiljan svetosavski, stari, drevni, evropski, hrišćanski narod. Dobro, budućnost opozicije? Budućnost opozicije je jedna čvrsta patriotska saradnja Demokratske stranke Srbije, Srpske radikalne stranke i Pokreta Dveri
u tehničkom smislu ka izazivanju vanrednih republičkih izbora i ka smeni ove vlasti. Mi smo već napravili sporazum sa Demokratskom strankom Srbije, imali smo već niz zajedničkih konferencija za medije i tribina i mi postepeno nastavljamo uz istaknute srpske intelektualce, druga udruženja, sindikate i sve koji su nezadovoljni ovom vlašću. Vreme je da se napravi jedan široki opozicijni patriotski narodni front protiv ove vlasti. Dveri predvode taj front i svi su pozvani koji su nezadovoljni ovom vlašću. Gospodin Zoran Živković je također pozvan u ujedinjenje opozicije. Pazite, da se razumemo, ne oni koji idu u Evropsku uniju po svaku nacionalnu cenu. Ja pričam isključivo o patriotskoj opoziciji i svima drugima koji su nezadovoljni smanjenjem plata i penzija, prodajom Telekoma. Već sam rekao, DSS? Demokratska stranka Srbije, Srpska radikalna stranka i niz drugih patriotskih organizacija i udruženja. Hvala puno na gostovanju, isteklo nam je vreme. Želeli ste, u pripremi za emisiju ste mi kazali da spomenete pa, nažalost, pravi razlog zbog koga ste u Nišu. Da tako kažem, tužan, pa rekao bih možda i tragičan povod kojim sam danas u Nišu jeste smrt jednog od osnivača Dveri ovde u Nišu, Jovana Đorđevića, jednog izuzetnog čoveka i Srbina i hrišćanina, koji je još pre više od 10 godina pokrenuo rad povereništva Dveri u Nišu. On je, nažalost, sa 35 godina se upokojio i to je za sve nas jedna velika tragedija, kako za njegovu porodicu, tako za sve nas, njegove prijatelje. I hvala vam što ste mi omogućili to da zapravo ovom prilikom se zahvalim i Jovanu Đorđeviću i njegovoj porodici za sve ono što su učinili za pokret Dveri. To je za sve nas jedan veliki gubitak, otišao je jedan veliki čovek koji je bio simbol zapravo čovečnosti, pobožnosti i srpstva. I svi oni koji znaju nešto o Dverima u Nišu, u mnogome znaju zahvaljujući Jovanu Đorđeviću. Hvala puno na vremenu. I hvala vama. Hvala na gostovanju. Poštovani gledalci, čuli ste Boška Obradovića, i gledali ste emisiju Hoću da znam, pa ostanite na kanalu Niške televizije. Doviđenja.